Ovo se zove planinarenje. Evo, sišli smo prvu dionicu, dragi gledalci. Prvu dionicu puta smo sišli, a sada dolazi opasni preboj. Ovdje je rizično malo. Šta je sad? Odustali smo. Da se vratimo gore. Moćeš da sam dala, ali samo da siđeš. Da siđeš ovu samo tu i onda dole je bezbjedni. Pa trebali ste tam kroz šuma, ali zajebaš ti se. Joj, da. Pa ne, da. Ne, moramo se da. Daj ruku ako ćeš. Ne, sam se spojim, nećemo se uzišći. Dobro. Sreća, nove su pantalone, držat će. Ja ću dobit Oskara za ovo. A stojit će se te u autu sjeti. Laganica, ajde, ide na kraju.